Serbia, the sisters Nikolina and Olivera Moldovan. Olivera, dobra i široka je ruke. Nikolina, tačna kao švajcarski sat, jako pedantna, ali malo iz tipsa. A Branka, velika srca i uvijek bila tu da ih isprati, da ih dočeka. Lep sport. Na vodu oni srećni, uvijek žurjati, uvijek ovaj, jako lepo, jako prijatno nas iznenadili. Za nas oni kući samo čerke, koliko god bile šampionke. Imala momka, pa tako oni preživjeli karantinu, eto nam bebe. Ja sam Tatjana Moldovan, majka Olivere i Nikoline Moldovan, koja kažete Srbije. Sjećam se dana kad sam rodila Oliveru, 1. mart 89. I dobro pamtim i pamtim kad nju donijeli mene u šok sobu da vidim. I tamo bili žene, njih koji porodili s njegu od nekih bolesti. Tam kao sunce svanulo, tam bila i radosti i suza i svega kad donijeli bebu. Nikolina još u stomaku voljela da trči i uvijek kad ne znala što da radi, trčala u krug po dvorištu. Uvijek nečem za nje imali, nikad nije imali mira, oni bili svugdje i tako do današnjeg dana. Znači, non stop nečem zanimali se. Bili nemirni, ali Vera tu i tamo, ako svi trčali po ulici, djeca, ko brže, onda Olivera gledala ko brže, a Nikolina i Branka trčeli. Svađali se i do dan današnjeg znaju da posvađaju se, da pomirat se. Ja kad vidim da malo gusta, samo kažem, dogovorite se, rješite, ja vas podržat ću, pa recite meni, rijetko čak i mešam se. Nikolina bila odlična i u dnevniku u njoj ona napisala omiljeni predmet matematika. Olivera do 5. razreda bila jako mirna. Čak u 1. razredu njen razredni zval meni da razgovara jer ona uvijek povlačila se. Međutim u 5. razredu ona kao da rodila sve promijenila se, sama promijenila se. Počela da osjećaju se superiornije i tako. I što ja znam, inače nikad nisam vjerovala da Olivera biće u sportu. Oni nisu imali vremena. Treba bilo da idu u školu, treba da idu na treningi, na takmičenje. Čak išli da kampuju. Treba bili da pomognu Zoranu, ocu njihovomu. I oni non stop bili u poslu. Nisam imala nekih, da kažeš, problem kod ruke. Jedino što treba bilo da non stop presvlačat se, non stop ova za trčanje, ova za veslanje, ova za školu i to. Jeli sve od reda, ništa ne pirali. Oni su slični, ali jako različiti. Po naravi. Olivera, dobra i široka je ruke. Nikolina, tačna kao švajcarski sat, jako pedantna, ali malo iz tipsa. A Branka,
velika srca i uvijek bila tu da ih isprati, da ih dočeka. Kad otac razboljel se, Branko uvijek tu, jer on je čak i za slavu mu po neki put došli 19. za svetak Nikolu, kad već svi gosti za stolom i mi ih čekali da oni samo ujdu sa koferama da već jednom upalimo sveću. A Nikolina i trčala, skakala u dužinu od bojka i sve živa, ali Veroslava to zanimala. Ona više šila za lutke i ovako. Međutim, njim samo godinu dana razlika, ali Vera je izuzetna jaka. I Piđa je rekao, ako bi oni sjeli u dvosjed, mogli bi da vas stanu pobećenički, zato što različite. Nikolina daje brzinu, ali Vera snagu. Međutim, ali Vera dva mjeseca išla na kajak i kaže, tu je i mokro sve i prljavo i ne može. Međutim, Piđa bil jako uporan i ali Vera opet je uvedila i ona vratila se na kajak. Nikolina zaljubila se u kajak na prvi pogled i tako nju držati, ja mislim, do današnjeg dana. A ali Vera nije odmah daleko, ja mislim, ali Vera ni sam kajak zavoljela, nego već kad počeli da pobeđuju i kad počeli se rezultati. A teško dosta do toga dolazila se. Kažu, samo pizaroši pitali, pa gdje još dokle treba da, da veslaju, to cijeli dan veslala se. Drugi odustajali, a ih dve završili, oba dve. Tirku izdržljivosti. Posle Zorane smrti ja ne mogla da dignem se. Jednostavno htjela da spavam i da spavam i da spavam. I on jednostavno mene digli i to. Došel kod njih, ih vidjel, Dragan Čakara, Čekarević poznati. I on ih kad vidjel, on je rekao odmah da ako poživim, vidjet ću ih na postoljama po svetu, pobjedničkima. I jako mnogo promijenilo on u klub. Treba bilo da stanu svi čamci na crtu, ko pobeđuju i On od njih napravil u korniju pobjednike. Znači, pružilo im šansu. Lep sport. Na vodu oni srećni, uvijek žurjat, uvijek jako lepo, jako prijatno nas iznenadili, ali nikad ne mislili da tu nešto prirasti, pogotovo veslali ovdje u kanalu. I to iz kanala treba bilo da izvučiš se. Loš sam navijač. Na kajak pojavljujem se dva puta godišnje na regatu ovdje u Porči i na državno. Tako pojavljival se i Zoran. Ali kad sa obali oni čuju roditeljski glas, oni blokiraju. Oni čak ne pomogneš njima, nego odmogneš. Kad oni završili trening izdržljivosti. Ja ne pamtim već odakle dokde veslali, jako daleko, ovdje po kanalima i izdržali jedna i druga. Kažu, samo pizaroši pitali, pa gdje još dokle treba da, da veslaju, to cijeli dan veslala se. Drugi odustajali, a ih dve završili oba dve trku izdržljivosti. S početka bila, kad gledaš ih, samo da ne prevernu se, samo da doveslaju, samo
to. A kasnije da, Zoran znao da stavi medalje i da hoda. Čak od idut na pive ili nešto s medaljama. Ja nekak nisam imala tu naviku, ali inače jako sam ponosila se na njih. Bilo jako teško, prvo nisam u životu očekivala da se 55 godina ostaću se udovica. Drugo, on 4 godine bil bolestan, posljednjih 2 godine, znači živjela s dan po dan. I kad bili u Portugaliju, on pal u komu, im ni smijeli ni da javljaju. Tu bila Branka, jako pomagala, jako podrživala i Branka bila meni oslonac. Najmlađa moja čerka. On bil u bolnici i mi svi bili sigurni da on ipak dignica, jer i prije razboljeval se, ipak to dugo on bil bolestan. Mislili da da on izaći će iz bolnice i sve nastavit će normalno. Iako on ništa ne mogao više, ni da radi ništa, ali bil je tu. I kad god neki problem bil, ili ja im nešto 100 puta ponovim, oni kao da ne čuju, onda Zoranek zove, svi tri. On sedi i on samo pita ih, u čemu problem. I to odmah bila sve rešeno. Ni treba njemu bila ni zdravlje, ničega. Ipak muškarac u kući, velika stvar. Jako puno pomogli nama. Prvo čitava njihova ekipa pomogli, rodbina i sve. Znači, jako pomogli. Ja s početka totalno, ne znam, pogubila sam. Sve oni sami rješavali se, sami radili, sami dogovarali se. Još ovdje sjela stara Sidjevce, to na stotine ljudi, to. Posle Zoranove smrti ja ne mogla da dignem se. Jednostavno je htjela da spavam i da spavam i da spavam. I on jednostavno mene digli i to. Od Olivera nisam očekivala da ima će petlju, da izađe na olimpijadu i da vesla jedno se, koji nikad ne vesla. Ali ona baš junački to izdržala. Ostala se neispunjena želja medalja sa olimpijade, sa bilo koje, jer i sa svjetskog, i sa evropskog, i sa univerzijade, i sa balkanijade, i ne znam čega, a to svugdje imaju medalju. Plašila s povrijeda, inače Nikolina imala probleme sa ramenom i to nju kačala non stop. On je različiti, ali Vera na treningu voljela da izvuči se. I ona, a na takmičenju, ali Vera bila, znači, izuzetna. Nikolina drugče, Nikolina na treningu mogla da da od sebe 100%, 110%, a na takmičenju znala jednostavno da blokira. To ne znači da uvijek, ali znala to. Ili da ukočica njoj rame i onda posljednjih 10 metra. Tako oni uzeli zlato u Moskvi, posljednjih ne znam koliko metara Nikolina ukočila se rame, ali Vera dovesla i ipak uzeli zlato. Da budu normalni, da budu obični, da ne ulažat na kapiju sa medalju kao da nosat krunu, znači čušli kući i ponašaju se kao čerke za nas, oni kući samo čerke, koliko god bile šampionke.
Poraz prihvataju loše. Kada od kuće to tebe plakanje, kada oni plaću, plaćamo i mi. Ali bila tradicija u ovoj kući, izgubili ili dobili obavezna torta. Ja rijetko ljutim se, a kad ljutim se, onda svi negdje begaju. Tako i Zoran radil. Negdje odmah hitno idu. Čerke uzimali ranace, odmah išli na veslanje. I sve za sad vremena i više mi ne prođe ljutnje. To veliki bol promašaj, velika greška bila da stavet drugog selektora. I on 2 mjeseca prije olimpijade vypričeti za Rio. 2 mjeseca prije olimpijade, već kad byli ispunjene normy, a normu za 20 ispunjala Olivera i Nikulina. Međutim, on počel da riskiraje da sve menja. To ne radi se 2 mjeseca prije olimpijade. Olivera za grupne čamce. Olivera nikad ne vesla i nikad ne voljela jedno sed. Međutim, Aleksić uzel jedno sedaša Nikulinu i Milicu i mislil da oni budu biti dvosed. Međutim, i sad, kad pomislim kako oni proveslali, to je bilo kao da Srbija je poslala početnike. Žalosno bilo da gledaš. Čak Olivera koju jedno sed nikad ne veslala do bolje u jedno sedu prošlo. Ja bila jako iznenađena što pozadje Milicu Starović. Milica jedna sedaš. Ja jako sam bila razočarana i sve. A od Olivera nisam očekivala da imaći petlju. Da izađe na olimpijadu. Da vesla jedna sed koju nikad ne vesla. Ali ona baš junački to izdržala. Jer Milica u jedna sedu bila brže od Olivera. I to im bila velika greška. Ako tu jedna sedu bolje nego u dvosedu, to ne znači da u dvosedu išta možeš da uradiš. Jako mene to pogodilo i jako sam jednostavno ne pružila s njim šansa. Možda oni bi i ne pobedili. Ali ne zaboravi da oni u Londonu kao klinki ušli u finale. Ne može sa sportistima tako. Ali riskirali i pogrešili. Ostala neispunjena želja medalja sa olimpijade, sa bilo koje, jer i sa svjetskog, i sa evropskog, i sa univerzijade, i sa balkanijade, i ne znam čega, pa to svugdje imaju medalju. A sa olimpijade nemaju medalju, ali i ne pružena šansa. Kajak nije bil poznat i puno čega Olivera i Nikulina postali poznati i tako puno ljudi ne znali ni šta je to kajak. I zato puno kojih programov ili trenerom se jednostavno na njima učilось. I zato byli te greške. Neke greške namjerne, neke ne. Jako opasna stvar kad slava udari tu glavu. Jer oni počela sve rušit se kad Nikulina i Dragan Plavšić, on postao trener godine, a Nikulina sportiskinja godine. Poslije toga, ja mislim da im slava udarila u glavu. Poslije toga sve krenulo nesporno. Oni mislili da oni sad mogu sve. Međutim, ne može. Malo sa viškom kilograma, sa mužem, barem po 2 djece i nastaviti dalje. Znači, veoma dobre, pristojne osobe. To je najvažnije. Kad obuku trenerku gdje je napisana Srbija, još i vesla dobili sa trojbojka i grbom, zato on je toliko ovdje. Znači srećni, presrećni i to morala da se slikaju. Thank you.
Оливера то ведь бы решила, убыла ком случаю. Она так, она осталась у спорту, ир волит от спорта, и волит овой. Ведь она причала о том, да полаку повлачится из спорта, профессиональнок. Але она сад председник клуба, она обожала да ради са децама, иначе овой, каков был сиромашный клуб и каков сада, то не можешь да равняш са деца, прибирают чамцы, а при... Не знаю, где что это сидишь, ты ставил со сунджеры, и они на сунджер седнут и веслают. Весло сломилось, залепят него, весло и опять. Але сада яко много се променилось. Променился сам канал, променился клуб. Але Вера Николина, как почали некие успехи, и то первый чак никто не приметил, они там на европском были, и что я знам. Овай, але со временем почалось да улажиться. У кайк. А доста и помогли их, и, овай, и уборчи, и овай, све. Иначе нихова старая экипа, кое ведь 20 година, то был Микац, Кундак, Оливера и Николина. Так они и погурали овай клуб. Николина, как лапочка у мамы. Само да не будет као войник, она хочет све тачно, све на свом месту. И таква мало она перфекциониста, ко ней увек све идеально. E ako ne bude takva, onda bit će sve u redu. Ona je došla iz priprema iz Turskoj, pa bil ovaj, pa svi sportisti bili u karantinu, pa onda je 14 dana, pa onda im produžili još 14 dana. Imala momka, pa tako oni preživjeli karantinu, eto nam bebe. Я домачица, и Зоран был полеперевредник, деца ни в обданище нигде не шли. Отрастали у дворище, отрастали с улицу, в школу и с той стороны. А каснее бой скайп много вреди. Значит, причалась вот всему и свачему и так. Иначе все три много причаю и причают нон-стоп и све, яр я верло толерантна на ова све. Человек смеяни, может, замыслишь их три и я. Я колико пута дигнем руку, да додим до речи и морам да начекамся, док я додим от их три до речи. Тяжко. И лепо, а по неки пути, когда укренемся, како, что радила, не могу да поверим, да то могуче было. Они премашили мои жили. Будут успешны, али ичи, можда у спорту, можда у политики, можда све имают и доброе образование, и овай. Мало совышка килограмма, са мужем. Барим по двое деца и наставят далее. Иначе веома добрые, пристойные особы. То и наиважнее. Ова слика яко драга, ер когда они узели на европском злато, мне было вероятно, да они могут еще jednom да поновят то время пролазно и да узмут еще злато. Međutim, они отишли на европско и узели злато, то и было, значит, два узастопных великих такмичения и два злата, то редко может кода поновить. Все выше и выше почалось, да поклоняться пажнью на каяк, и момцы показали добрые результаты, и Оливера, и Николина, и като буку тренерку, где написано «Сербия», еще и весла добили с требойкой и грбом, зато не только овде. Значит, срочный, пресрочный, то морала да се слигается. А Николина давала темпу и водила чамац, а Оливера сву снагу овак света
I ovdje na kraju vidi se da Nikolina još ima snagu i da raduje se i da skače, a Olivera jedva ruku digla. Nije imala više ona snage. Jako dobra trka, jako lepa, čak vidi se i pošto završetku još oni proveslavaju i pratica, ali čisto boljka svih ko na kanal vesla, jer nema tu razdalinu, ovih 500 metara. Finiš, oni trku završa 10 metara pre finiša i postoje tu uvijek šansa da u posljednji trenutak još nekoj pre. To uvijek, ko veslo na kanalu, to uvijek ta boljka njima. To treba negdje. Veslajca gdje proletiš, finiš.